Čast nam je što smo tvoje ćerke. Marija Ramadanovski, ćerka pokojnog pevača Džeja Ramadanovskog, koji je preminuo pre 7 dana, obratila se na Instagram društvenoj mreži pokojnom ocu. Danas je opet nedelja, 7 dana nakon što si nas napustio. Čast nam je što smo tvoje ćerke. Bio si najbolji tati i muž na svetu. Nikada te nećemo zaboraviti. Ponos u naš. Volimo te, živiš u nama, napisale Marije u opisu objavljene porodične fotografije.